I ovoga jutra najavljujemo jedan nadasve lep događaj za sve ljubitelje ozbiljne muzike, lepe umetnosti. Sa mnom u studiju pijanistkinja gospođa Marina Milić-Radović ispred Fondacije Laze Kostić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Jedan jedinstven, nesvekidašnji premijerni događaj očekuje nas u ponedeljak, je li tako? Jeste. O čemu je reč? Pa koncert se zove Santa Maria della Salute u ogledalu muzike i slikarstva. I ja sam o tom koncertu sanjala 35 godina. Znači, ja ukrštam Santa Maria della Salute Lazara Kostića sa čakonom Baha, ali najbolji mogući ambijent je ovaj koji će biti u Galeriji Matice Srpske, jer je u toku ova veličanstvena izložba Lazara Vozarevića. Taj vizantijski period, on tako obujmi i muziku i poeziju. I ono što je interesantno, to je ukrštaj zaista nas Fondacije Lazar Kostić, mene kao pijaniste, zajedno sa Galerijom Matice, pošto će doktor Danilo Vuksanović, on će da bira ona remek dela iz Galerije Matice koje se apsolutno uklapaju u muziku i poeziju. Znači, to je zaista jedan pravi ukrštaj i ja se jako radujem tom koncertu. Ovaj koncert će biti upravo i prvi u nizu, je li tako, u pripremi za gimnazijalce, je li tako, i oni će prisustvovati za konkurs. Mi smo pričali prošli put da ove godine da smo imali pripremu za osnovce i koji 8 njih će biti izabrani za London 2026. godine. Ali ovaj koncert će prvi biti u nizu, priprema za gimnazijalce. Ja sam već uradila 3, išla sam u Laza Kostić gimnaziju, u gimnaziju Svetozar Marković, Miletić i ekonomsku školu Svetozar Marković i gimnaziju jeste Isidora Sekolić. Da im kažem mogućnost o takmičenju i osvajanju Londona 2027. godine. Tako da se nadamo i mlađe publici. Sjajno. Kako će, nakon samog koncerta, bit će upriličen, je li tako, i koktel, odnosno druženje? Jeste. Mi smo prije 2 meseca, gospodin Žare Živanović i ja smo planirali da napravimo, ovo je 150 godina modernog pčelarstva. Tako da ćemo imati koktel vina, kuća Živanović i izbor meda. I mislili smo to, pošto on jako voleo da govori o kulturi sećanja, sećanja na tih 150 godina osnivanja pčelarstva, ali eto, na našu i nevericu i na našu tugu, gospodin Žare je juče preminuo, tako da će u stvari ovo posluženje biti i vid sećanja i na njega i na celu tu porodicu sa kojom radimo već godinama, koja je verni prijatelj naše fondacije. Jeste, gospodin Živanović, negde sinonim za jednu enciklopediju o pčelarstvu. Ja sam sa njim nekoliko puta radila i stvarno divan čovek sa učešćem. I obožavao je kulturu, zaista. Jako mu je važno bilo kultura sećanja i kultura i umetnost. Tako da mi smo se nadali tom koncertu, ali taj koncert će biti za najmlađe. Za najmlađe će isto biti priređeno druženje, je li tako? Da, pa to je sve u stvari. Ti naši koncerti su Happy Day, da, jeste Rauhovi sokovi, zato što oni koji su ispod 18 godina imaće osveženje. Jasno, jasno. Gospođo Radović, malo čas smo videli pokrivalicu, kolega će to opet pustiti. Negde zapazila sam vas u haljini sa klavijaturama, da mi objasnite o čemu je reč. Zašto tako ekstravagantna haljina? E pa to, znate šta, vizualno je najvažnije. Kako ja da deci i omladini dočaram Laze Kostića, jel da, stav i predavanje koje je 877. godine u Beču održao. A njegov stav je bio da klavijatura srpskih, u stvari klavijatura ženskih karaktera u srpskoj narodnoj poeziji, da je za 1 oktavu veća klavijature ovih ženskih karaktera u svim narodnim poezijama, svih naroda, pa čak i Biblije. I onda sam ja mislila, prvo ću da sviram ovog Dušana Stulara, Lišće na vetru. To je kompozicija koja ide skroz od poslednjeg, od najdubljeg tona do najvišeg na diskanta. Znači, vizuelno i zvučno će to njegovo predavanje i taj njegov stav biti zapečaćen, nadam se, zato što meni u stvari klavijatura ide skroz od gore do dole.
Sjajno. Odličan jedan događaj vredan pažnje, 22. decembar u 19 sati, otvoren je ulaz, je li tako? Otvoren je, jeste ulaz. Svi su pozvani. Svi su pozvani i ja se toplo nadam da će doći, to što je do 31. decembra ta fantastična izložba Vozarevića. Ljudi pitaju da li se mogu rezervisati karte, već je dosta njih rezervisalo, ali, kažem, najbolje je da dođu ranije, da pogledaju izložbu, zauzmu mesta i onda nema problema. Sjajno. Hvala vama što ste bili kod nas ovoga jutra. Aurora se mirna je, poprilično, meni je žao, malo časa se videla u kadru. Danas, evo, i gošće pored vas. Jeste. Ona je maskota svih konkursa i svih takmičenja i izložbe. I uvek je ovako dobra. Uvek je dobra, jeste. Ona samo ne voli da je sama. Sjajno, to je odraz lepog vaspitanja kada je kućni ljubimac dobar. Hvala vama na gostovanju i uvek ste rado viđen gost ovde kod nas u studiju. Hvala vam.